Moramo pevati šucija. Čekaj, ali i pesmu. Dobro, ne ide. I pesmu koju ću pesmu da treba. Čekaj, to je to. Čekaj da uzem čašu. Ne može to. I pesmu. Ali pazi, ajde, pola časa. Prazno ne pusti. Dobro, aj sad, da mogu. Sina? Ajde. Šta ti rekao? Tišina. Dobro. Reći, samo se on čuje, niko drugo. Dobro. Koju pesmu? Ja sam Žika Dodić. Gitarista. Selo i kako? Samo ja sam Žika Dodić, gitarista. Ja sam Žika Dodić, gitarista. Ništa Ide pesma. I pas, i pes, i pas. Ja sam Žika Dodić, gitarista. Da, bo. Ja prošetam kraj Morave i ugledam sone strane i ugledam curu moju ja joj rekao Pomagaj mu pesme, pomagaj mu pesme. se